Mnogo ljubavi, ulaganja, truda i humanosti. Ovako se može opisati projekat koji je nastao u vrtiću Cvrčak. Ovi roditelji su odlučili da svakodnevni posao stave po strani i da se posvete dodatno svojoj deci. Tako su se vratili u vrtić i ponovo postali deca. Na ovako izvanrednoj ideji najzaslužnija je Olgica Bukovčić, vaspitač predškolske ustanove Perka Vićentijević. Ovaj naš projekat je proistekao iz prethodnog projekta. Deca su pokazivala veliko interesovanje za glumu, za muziku i nekako su inicirali da samostalno sviraju i jedini način da to omogućimo jeste bilo da sviraju nad udaraljkama, tako da smo ovaj projekat počeli tako što smo istraživali zvuk, da li je sve ono što čujemo zapravo zvuk, da li je svaki baš zvuk i ton muzika. Tako su poznate dečije pesme svirali na različitim vrstama udaraljki. Tako da smo mi kroz ovaj projekat koji je trajao 4 meseca učili jako puno pesama o instrumentima, koje instrumente mogu svirati deca, za koje im je potrebno neko muzičko opismenjavanje. Čak smo naučili neka notna trajanja koja su nam potrebna za izvođenje nekih naših jednostavnijih pesama. Nakon 2 meseca pevanja i sviranja rodila se ideja za mjuziklom Žurka u šumi. Imamo dečaka koji je rođen sa određenim zdravstvenim problemom i trenutno je na jednoj teškoj operaciji. Mi smo eto odlučili da zajedničkim snagama, ja svojim trudom i radom, njemu pomognemo da prikupimo određenu sumu novca za oporavak, rehabilitaciju, jer operaciju koju on imao krajem prošle godine koštala je 15.000 eura i nije bila pokrivena od strane države. Mjuzikl Žurka u šumi biće izveden 6. juna u 18 sati na velikoj sceni Doma kulture. Ovaj projekat podržao je direktor preškolske ustanove Perka Vićentijević, sportsko-kulturni centar Obrenovac, a najveće je zalaganje da se 6. juna deca Obrenovca zabave i da humanost bude na visini zadatka, dali su roditelji kao i Olgičine kolege Dragica Đurić, Marija Jovanović i ostali. U našoj grupi imamo 43 dece i doslovno svako dete nam je jednako zainteresovano, ali to nije slučajnost, to je negde u dečijoj prirodi, ali roditelji, oni pokazuju neverovatno interesovanje. Nama je svaki dan puna grupa roditelja, što kroz izvođenje muzike, što u izradi kostima i sve kostime koje ste vidjeli, odnosno deo koji ste vidjeli i ono što ćete vidjeti, sve su radili roditelji. Scenografija koja se priprema takođe je u saradnji roditelja, vaspitača i saradnika za likovno stvaralaštvo naše ustanove Marije Čolić. Tako da ovo jeste zaista zajednički projekat i mi smo svi uživali i posebno smo sretni što možemo eto da na svoj način i svojim doprinosom pomognemo našem Stevanu da se što pre oporavi i vrati ovde kod nas u vrtić da uživa u ovoj lepoj atmosferi i da zajedno rastemo i stvaramo nove uspomene. Parter za veliku salu je skoro rasprodat. Karte će se prodavati do petka od 17 do 19 sati na glavnom pultu Doma kulture. Požurite po kartu i budite deo Žurke u šumi.